to širenje NATO, da li je jedini razlog obuzdavanje, u ovom slučaju kao oni kažu obuzdavanje Kine, kao što su ovde hteli da urade sa Rusijom, ili prosto želja da se izazove neki novi sukob, jer stalno se ponavlja ta mantra neko na zapadu se plaši mira. Šta vidite kao rešenje? Najbolje pokazala ova neverovatna i nenadana Orbanova inicijativa koja je odjednom od trenutka kada je gurnut izolaciju, pošto je sve vreme briselska birokratija pokušavala da ga izoluje, od trenutka kad je Mađarska preuzela upravljanje Evropskom unijom, on je odmah krenuo jednu diplomatsku inicijativu koja je... Izvinjam se, doćemo do teme Viktora Orbana i njegove mirovne uputovanja, ali ovaj deo me zanima zaista, izvinjam što sam prekinuo, vezano za izazivanje novih sukoba oko Kine. Tu je Indija, tu smo videli priču o Vjetnamu, tu smo videli priču... Da, Orbana sam ja u stvari samo sam produžio, htio da pomenem samo u jednom kontekstu. Kada je izgledalo da može se desiti, da bude uspešna ta njegova inicijativa, odjednom su svi sa političkog zapada vrisnuli na njega, plašeći se da bi on možda mogao donese mir. Da. Što govori o jednoj zloj nameri cele te ekipe, koja sad praveći AUKUS tamo za obuzdavanje Kine, to je taj pacifički NATO, u stvari ponovo pravi poziciju koja treba da bude ukinuta 1989. kada je ukinut Varšavski pakt, onda da su bili ljudi namere, da je taj NATO pakt bio u stvari stvarno odbranjeni savez, on bi morao da se ukine. Međutim, od tog trenutka on postaje sve ono što su tradicije sila osovine i nastavlja tradiciju sila osovine iz Drugog svetskog rata i pokušava da na globalnom nivou napravi poziciju u kojoj će biti mir Pax Americana, što znači ropstvo za celo ostalo čovečanstvo. I u ovom trenutku kada čovečanstvo počinje se diže prirodno i neće više trpi to, oni ne mogu drugčije zaustaviti proces, jer u njihovim glavama oni su gospodari, oni su viša rasa. Taj rasistički moment nikad ne smemo zaboravimo kad se tiče političkog zapada. I oni ne mogu da shvate da će jednog dana biti ravnopravni sa onima koji su doživljavali kao niže rase i kao robove. Zato oni jedino ratom razgovaraju. I problem sa njima je i ono što je svojevremeno, kad je krenula specijalna vojna operacija u Ukrajini sa idejom demilitarizacije i denacifikacije Kijeva i uopšte Ukrajine, problem je u tome što ta istina kaže da se mir u svetu uspostavlja demilitarizacijom i denacifikacijom Vašingtona. Znači, Vašington je taj koji mora da se kao centar sadašnjeg podivljalog zapadnog sveta.